I veliki pozdrav svima, moje ime je Aleksandar, dobrodošli u moj novi klip i danas imamo jednu gorenje veš mašinu. Moja veš mašina, inače, dakle šta je se desilo? Znači, mama je prala veš, pre neki dan stavila da se pere, pere i međutim ja čujem mašina pumpa, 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 5 minuta, pumpa 10 minuta, pumpa 10 minuta, od ove ode. I meni je odmah nešto čudno, šta je, ja isključim mašinu, ponovo uključim, međutim vrti, vrti, vrti i ništa. I kao što možete vidjeti, u samoj kadi unutra u mašini stoji voda. Ali, kada odvrnem dole sifon, da izađe voda napolje, voda ne iscuri. Znači, nešto je zaglavljeno unutra. Ja pitam mamu šta, kaže ne zna, otvori pa vidi. Tako da sada ću vam pokazati kako da izvadite nešto ako vam se zaglavi u veš mašinu, gdje tražiti, kojim redosledom itd. Znači, uvijek isključim mašinu sa napajanja kad god radim sa njom i zavrnem vodovod. Mada nije nužno, ali ja zavrnem. I obično mašinu uvijek naslonim na kadu, pod nekim uglom i stavim peškir da se ne ogrebe ako je novije. I odvrćem zadnji poklopac, mada nisam morao odvrćati, ali ja to čisto odvrnuo sam i jako sam iznenađen mašinom, znači skroz je pojela rđa donji deo, ne znam zašto, mašina nigde nikad nije curila, ali je zarđeno. Sad da li od tuširanja, kupanja, pojma nemam. I dno, isto kao što možete vidjeti, šrafovi su jako zarđeli, ali to nema veze s ovim slučajem. Šta da radimo sad? Na dno je neka plastika, neka zaštita kao. I kao što možete vidjeti, tu nam je rebrasto crevo koje vodi od pumpe do kadi i u njoj je voda. To jest u njemu je voda. Stavljam lavočić ispod gdje ću ispustiti tu vodu. I motor zaštićujem peškirom. Da, u ovom položaju se to radi. I uzimam odvijač i odvrćem šraf koji je pričvršćen Segerov prsten ili ti šta je ovo već i voda iscuri u lavorčić. Peškir sam stavio da voda ne bi otišla na kolektorski elektromotor, ne bi došla nekog spoja. I međutim, kao što možete vidjeti, ovdje sam upravo našao nešto. Ovo je taj deo gdje se obično zaglavi nešto. I to je prvo, nisam ni znao šta je ovo, ali kasnije mi mama rekla da je to neka minđuša, da ona to dugo tražila i nije mogla da pronađe. I sve vremena na vreme to je blokiralo kuglu i kugla je blokirala da voda izađe iz mašine napolje i zato nije ispumpavala vodu. Dobro da nije napravila neki veći problem. I naravno pogledao sam da li još ima nešto unutra zaglavljeno, nema ništa. Ovo je normalno da bude prljavo, jer tu se taloži praško i prljavština itd. I kada sam proverio, vraćam natrag gumu na kadu, zašrafljujem je šraf cigerom. Ili ti odvijačem, kako ja kažem. Vraćam natrag dno od veš mašine, plastično. I naravno ubacujem nove šrafove, one stare sam bacio, su jako zarđali. I to je to, uspravljam veš mašinu. I vraćam naravno zadnji poklopac koji nisam morao ni da skidam, ali eto skinuo sam ga, ne znam ni ja zašto. I tako da to je to, slučaj je rešen. Valjda vidjet ćemo kada uključim da li će da pumpa vodu ili neće pumpati. Eto, kao što možete vidjeti, minđuša je zaglavljena, ova minđuša. Kaže nama, jao, pa ja sam to tražila, pa ja, pa eto gdje ti je minđuša bila u mašini zaglavljena i po mojim procjeni ova minđuša je blokirala kuglu da ispumpa vodu napolje i zato voda nije trebala da izađe napolje. Ko zna otkad to stoji unutra, eto sad je blokirao izlazak vode. Tako da eto, ja iskreno sam očekivao da će biti neke gaće, neke čarape zaglavljene unutra, što je već jednom pre par godina bio slučaj. Ali međutim ne minjuše unutra, tako da što se tiče rđe u mašini, ne znam zašto je tako zarđa, ali ja sam iznenađen isto, ali to za par godina će da otruli skroz, ali šta da radim, kupit će malo novu. Tako da eto, to je bilo to, hvala što ste pogledali ovaj klip, ako vam se nešto zaglavi u mašinu, eto gdje možete pronaći, odvrnete sifon od pumpe ili jednostavno crevo koje vodi od pumpe do kade i možete naći ko zna šta unutra, čak sam jednom našao ekseve, zlato, svašta možete naći. Pozdrav!